Gospodin Dejan Tomašević, danas lep događaj je promocija društvene mreže, pa da čujemo neki vaš prvi utisak, vi ste se oprobali u ovom stonom futbolu. Da, super. Hvala ljudima koji su osmislili, pre svega hvala i Telekom, mislim da je ponudio nešto novo. Taman se uklopilo s ovim vremenom kada naša deca ne mogu da izađu napolje, ali se iskreno nadam da će i ovakav vid postaći deci na neki način da izađe napolje. Nama trebaju deca da budu napolju, naravno da treba da su u sportu, ali aktivno, iskreno se nadam da će ih to postaći da prateći ove društvene mreže i recimo učestvujući i biti deo i ove aplikacije teren, zaista izvesti na teren, jer svi mi moramo da se potrudimo da našu decu izvedemo na teren. U Zavezu imate dosta obaveza ovih dana, polako se bliži kraj domaćeg šampionata, završena je Jadranska liga, pa evo da čujemo neki vaš utisak vezano za ovu sezonu. Pa mislim da smo onako započeli sezonu sa dve ekipe, ako pričamo o najvišem rangu, u stvari najvećim klubskim takmičenjima, sa dve ekipe u Euroligi i to je bio dobar rezultat do samog kraja u borbi da i u nadi da ćemo imati i sledeće sezone i Zvezdu i Partizan u Euroligi. Nažalost, nesretno polufinale jednih i drugih, ali to je naša realnost. Ja uvek gledam pozitivno, mislim da iz ovih loših, na kraju tog jednog lošeg rezultata može da se izvuku pouke. Nije tragično ne igrati Euroligu, taman možda i dobra situacija pre svega za Partizan da se konsoliduje, da se odrede u kom pravcu žele da idu, da pogledaju i možda da razmisle nekom petogodišnjem recimo planu. Crvena Zvezda koja još uvijek ima šanse da bude u Euroligi, to je barem ono što čitam u novinama. U svakom slučaju imamo i naše domaće prvenstvo koje je zbog svih tih stvari skrenuto u neki drugi plan, opet sa puno nekakvih problema. Pre svega ja moram da budem iskren, ne razumem zašto je Liga odvojena od Saveza, zašto se donela takva odluka, jer smo svi na jednom zajedničkom zadatku. Recimo, konkretno juče imali smo jedan lep sastanak sa predstavnicima klubova i regiona, dogovoreno je da u nekim narednim danima sednemo svi zajedno na sto za sto, da pogledamo gde i šta dalje. Svi pričamo o problemu Jadranske lige, play-offa, Evrolige i tako dalje. Mislim da mi treba da sednemo, da se dogovorimo sa predstavnicima klubova, lige, šta i kako dalje, da donesemo neku zajedničku odluku, da uključimo tu veliki broj naših poznatih i eminentnih stručnjaka, bivših trenera, bivših igrača, funkcionera, koji mogu da nam pomognu prilikom nekakvog lobiranja za bilo koju odluku da se odlučimo. Nažalost, nemamo jednu ideju, to je veliki problem i svako izlazi i kaže što mu je na srcu, što nije zabranjeno, ali bi bilo bolje da svi imamo jednu ideju i to je po meni najveći problem. Sad ne toliko Jadranska liga, naša liga, mi mora da imamo jedan stav i da onda idemo tim putem. To za sada nemamo, dok se ne dogovorimo, imat ćemo uvek problem.